Dobroveče, poštovani gledalci. Večerašnju emisiju Arena Specijal posvetit ćemo jednom od najboljih futbalera na prostoru bivše Jugoslavije 80. i 90. godina prošlog veka. Ponikao je u Niškom Radničkom, prešao je u Crvenu zvezdu i postao peta zvezdina zvezda. Samo povreda ga je zaustavila da postane najbolji igrač Evrope. Boravak u Parizu iskoristili smo da se sretnemo i porazgovaramo sa Draganom Stojkovićem Piksijem, da čujemo neka njegova razmišljenja, da ga pitamo kada ćemo ga opet videti na našim prostorima. Gospodin Stojkoviću, hvala na izdvojenom vremenu. Prvo, i kako trenutno provodite slobodno vreme u Francuskoj? Pa hvala na pozivu, veliki pozdrav vašim gledocima. Zadovoljstvo mi je da gostujem na vašoj televiziji. Svoje neko slobodno vreme provodim veoma kvalitetno, najviše u krugu porodice, u ovom iščekivanju ovog novog posla, da kažem. Da li ima nešto novo kada se radi o novom poslu? Bila je informacija da ste bili u razgovorima sa svojim nekadašnjim klubom, Olimpikom iz Marseja. Kako stvari stoje? Pa to je bilo još u aprilu prošle godine, tako da bilo je nekih razgovora, bilo je i drugih razgovora, naravno. E sad, da biste došli do neke finalizacije, naravno da je tu potrebno da se mnoge kockice onako slože. Pre svega, ja nemam neku veliku presiju da radim, a naravno da bi voleo da radim, ali to nešto bi moralo da bude zaista, da ima nekog smisla i da me zaintrigira kao trenera da nešto se napravi. Nekadašnji ste igrač Olimpika iz Marseja, kad sam već to pomenuo, živite u Parizu, kako to izgleda? Da li vas ljudi zaustavljaju na ulici, da li se sećaju tog vremena? Da, iako smo veliki, da kažem, sportski neprijatelji, na terenu naravno, veliki rivali, ja nemam nikakvih problema u Parizu, a od 94. godine mi živimo praktično u Parizu, tako da i ljudi kada me sretnu ovde, uvek je to jedan prijatan odnos, ćaskanje i uvek me pozdrave onako na najlepši mogući način. Tako da se ne osjeća to rivalstvo ovako privatno. Bili ste u kampu Paris Saint-Germain, gledali ste jedan trening u periodu dok je Carlo Ancelotti bio šef stručnog štaba. Da, pa bio sam, to je bilo pre dve godine, čini mi se, kad je Carlo bio trener. Gledao sam trening i imali smo ovako jedno lepo popodne i zaista su me primili na veoma visokom nivou. Dakle, je li bilo malo peckanja sa nekim što ste tu? Pa nije, oni u principu poštuju ono što ste vi napravili, postigli, što ste pokazivali nekad kao igrač, oni to pamte. Tako da, kažem ovako, u civilu ili, to je sve drugačije. Ali ako stavite ovaj dres, onda to može da bude mnogo, mnogo drugačiju sliku da ima. Pretpostavljam da se dobar deo naših gledalaca seća na ovaj ili na onaj način vaših igara, ne samo u Crvenoj zvezdi i Niškom Radničkom, već i kada ste otišli u inostranstvo. Da li sad u modernom futbalu vidite nekog igrača koji je po nekim karakteristikama bio sličan vama, odnosno koji je sada sličan vama? Teško je praviti neka poređenja objektivno. Mislim, to nije neka fraza ovako, čisto da bih rekao nešto, ali zaista smatram da je to tako, jer futbol se u posljednjih 15-ak, ako ne i 20-ak godina, strahovito promenio. Mislim, u pozitivnom smislu. Tako da je ta neka desetka na neki način, tipična desetka, onako malo i izumrla. E sad, porediti neke današnje igrače sa mnom u ono vreme kad sam igrao, meni malo neprijatno. Dobro, ali je li ima nekog, kad kažete, pa ovo sam i ja radio? Pa ne znam, čini mi se da sve što sam ja radio onda, da je to bilo fenomenalno. I da su sada ovo samo kopije onoga što je nekad rađeno. Šalim se, u današnjem fudbalu imamo zaista par fantastičnih igrača koji su perjanice, da kažem, ovog modernog fudbala i to je dobro na kraju krajeva. Koliko pratite utakmice reprezentacije Srbije, ovaj kvalifikacioni ciklus nije počeo baš najbolje, dosta turbulencija, promjena selektora. Kako vama to sve deluje? Pa neka globalna ocjena po pitanju našeg fudbala, crno nam se piše. Jedino ako to crno već nije ispisano. A
Ja opet želim da ostanem neki optimista, onaj umereni optimista i da verujem da će biti bolje i da mora biti bolje. Međutim, stvari koje se dešavaju iz godine u godinu me demantuju. Tako da rezultati našeg najboljeg tima, a reprezentacije, nisu na onom nivou koji se očekuje. I prosto je neverovatno da nas nema ili nas neće biti verovatno na tri velika poslednja takmičenja. Što je ovako nevezano samo za financije, veliki udarac po pitanju imidža i po pitanju neke reputacije za koju se svi borimo. Tako da smo mi trenutno u jednoj grupi ekipa koje su zaista daleko iznad neke crte koja može da zadovolji jednog najnormalnijeg navijača koji navija za svoju zemlju i koji voli da naš fudbal napreduje. Tako da stanje nije dobro u svakom slučaju i sam početak ovih kvalifikacija je pokazao da će biti jako teško, pogotovo što se bodovi gube negde za nekim stolom, a ne na terenu. I to se opet, da kažem, ponavlja neka repriza od nekih događaja u nekom prethodnom periodu. Tako da je to jedan veliki problem s kojim se naš fudbal suočava i jednostavno, ne znam, ne bih volio da pametujem, ali da nije dobro, nije dobro. Šta to konkretno nedostaje na terenu kada se pogledaju imena igrača koji nose dres srpske reprezentacije i klubova gde oni igraju? To će svaki čovjek reći, mi imamo fenomenalni igrači. Ja se slažem. Ja se slažem da mi imamo jedan određeni kvalitet. Mi nemamo neki pretjerano veliki kvalitet, da budemo realni i da budemo pošteni. Mi imamo jedan dobar kvalitet, jednu dobru bazu da realno možemo da očekujemo da naša ekipa ode u tu neku završnu fazu ili da se u zadnjoj utakmici bori za neko veliko takmičenje. Međutim, mi smo već posle 3-4 utakmice već osuđeni na to da se opraštamo, što je ovako jedan veliki udarac. Sad, šta je to u pitanju? Pretpostavljam da ambijent u kome se živi i radi, ako vidiš da s jedne strane zemlja grca u problemima, pre svega ekonomskim, privrednim, to je uopšte jedna negativna atmosfera koja je napravljena i sa kojom se živi, onda od fudbala je teško i očekivati, mada nije to opravdanje i ne treba da bude opravdanje. Najviše se očekuje od igrača koji nastupaju za Chelsea, Manchester City, sve su to fudbaleri koji ostavljaju odličan utisak. Pre neki dan sam rekao da je problem naše reprezentacije generalno da su nam Ivanović i Kolarov glavni igrači. Daleko od toga da mislim da podcenim njihov kvalitet, jer smatram ih da su trenutno, i to što pokazuju u Premier Ligi, zaista zaslužili svojim ponašanjem i svojom igrom. I jako i puno cenim. Ali ako u reprezentaciji imate dva defanzivna igrača, praktično koji su glavni igrači, onda morate staviti prst na čelo i se zamislite zašto je to tako. Jer to, mislim da u nekoj bližoj prošlosti, da kažem, se nikad nije desilo. Dakle, mislite da igrači koji igraju na sredini terena, oni koji bi trebali da vuku, nisu dovoljne zvezde ili nemaju dovoljno kvaliteta u odnosu na defanzivce? Ne trebaš da budeš zvezda, ali moraš da budeš toliko dobar da podigneš tu publiku na noge koja je došla na stadion, da potezima jednostavno rešavaš utakmice, da imaš taj kvalitet, tu ideju da asistiraš u momentu kada trebaš da asistiraš i da imaš igrače koji daju golove. To je ono krucijalno i esencijalno u fudbalu. Mi to nemamo. I tu, ja mislim, leži problem. Strašno smo neefikasni. Prethodna dva evropska prvenstva za igrače do 19 godina pokazali su da Srbija ima potencijal. Šta se dešava sa momcima koji kreću da prerastaju svoja godišta i kada treba da zaigraju za tim, negde u tom periodu nestaju? Ali u prošlosti smo mi sa mlađim generacijama postizali jako dobre rezultate. Tako da mene to ne čudi. Mi ćemo uvijek imati talenta, uvijek ćemo imati igrače koji
obećavaju, koji posjeduju jedan određeni kvalitet i talent, što je veoma važno u fudbalu i najvažnije u stvari. Ali ja sam bio predsjednik Fudbalskog saveza kada smo igrali finale mladih, recimo u Nemačkoj. A to je bilo pre, ne znam, 15 godina. 2000, možda i možda 12 godina. I opet igramo finale. Ili smo tu. Znači, to nije problem. Ali problem je te transformacije kasnije. Ili oni nemaju dovoljno vremena da se pripreme kada dođu u Beograd, ili im treba možda više vremena za tu adaptaciju, ili su posvećeni nekim drugim stvarima, počevši od familije, prijatelja, znači jedne totalne dekoncentracije za ono zašto si došao. Da li je problem i u činjenici da premladi odlaze u inostranstvo i da se tu negde gube? Pa to nije ništa novo i taj trend će se nastaviti u svakom slučaju, jer klubovi, kao što znamo, grcaju u problemima finansijskim, primorani su da prodaju, a i ti mladi igrači naravno žele nešto više, da žele i da zarade i žele da osete taj neki novi život, da se pokažu u ligama koje su mnogo jače nego naša. E sad, mnogo njih naravno se izgubi na tom putu i ne postigne ono što, da kažem, svi očekujemo ili što sam igrač očekuje. Jer nije lako u takvoj jednoj jakoj konkurenciji izboriti se za neki status i izboriti se za neku minutažu koja će te zadovoljiti u tvojoj toj nekoj inostranoj karijeri. Opet je činjenica da ti dečaci ne ostanu dve ili tri sezone u recimo Zvezdi, Partizanu pa čak i Vojvodini i ne odigraju dve, tri sezone, već praktično sa 15 utakmica odu preko. Pa mnogo igrača i bez 15 utakmica ode. Čim se vidi taj neki mali talenat, već je na skeneru evropskih klubova. Možda bi to bilo dobro i možda bi to za neku budućnost, za njih same bilo dobro da koliko toliko imaju u nogama dovoljan broj utakmica koji će im dati za pravo kasnije da razmišljaju o tome da odu vani. Jer vi ćete otići vani, da li ćete u 18., 19., 20. ili 21. godini, vi ćete otići. Možda bi bilo to dobro, ali ja ne mogu njihovo ime da govorim, niti da budem u glavama ljudi koji vode klubove. A mehanizam za to ne postoji, ne? Postoji mehanizam da ga zadržite, mladog igrača? Teško. Pa postoji mehanizam ako imate novac. Da. Ako imate novac, to je mehanizam broj jedan. Vi morate da mu obezbedite egzistenciju i morate da mu obezbedite jedan normalan život, jedan normalan razvoj, ali mislim da mi nismo u toj situaciji da bismo mogli da mu obezbedimo kakve takve uslove. Pričali smo o reprezentativnom fudbalu. Koliko pratite stanje u klubskom fudbalu u Srbiji? Pa, realno, vrlo malo. Vrlo malo, s obzirom da nema tu neke velike razlike, niti nešto da se toliko drastično promenilo u odnosu kad sam ja bio tamo. Tako da nisam nešto preterano zainteresovan za to, ali naravno, kao sportista bivši, kao neko ko voli fudbal, naravno da pratim. Naravno da pratim i vidim šta se dešava, ali nisam baš upućen u neke detalje, što je i normalno. Šta bi Dragan Stojković 2015. rekao Draganu Stojkoviću, predsedniku Crvene zvezde od pre 7-8 godina? Tačnije, šta biste sada promenili? Da li smatrate da biste sada u nekim situacijama drugačije postupili? Pa sigurno da bih postupio, jer jedan period od, koliko to već, skoro 9 godina od kad sam otišao, sigurno da sa ovom pameću i sa ovim sada iskustvom, sigurno da bih možda drugačije uradio neke stvari. Ne neke grandiozne, velike, istorijske, ali neke stvari bih sigurno drugačije uradio. Možemo da znamo koje? Pa sad ste me zatekli malo pitanjem, jer moram da razmislim, ali sigurno da neki ljudi ne bi bili tu. Da li bi Crvena zvezda imala lakši put, finansijski lakši put, da ste uspeli u onim duelima sa Glasgow Rangersom, na primjer, da izborite Ligu šampiona? Znate kako, ta utakmica, mi smo živjeli za tu utakmicu i ja lično, onako, sam verovao da ćemo proći. I sigurno da ta... Ne radi se samo o ulazak u Ligu šampiona, ne znači samo finansijska dobit. Znači, da ne gledamo samo kroz novac. To bi značio jedan strahovit vetar u leđa. A kasnije, za klub, za ljude koji rade, na planu motivacije, cena igrača,
reputacija, imidž i sve ostalo. Znači, bili bismo tamo gde želimo da budemo. Međutim, ne treba zaboraviti i ovu drugu stranu, to je finansijska. Sa ulaskom u Ligu šampiona protiv Glasgow Rangersa, da se je desio, sigurno da ovakvi problemi ne bi bili. Jer tih 7-8 miliona ili koliko, desetak miliona, sigurno bismo na pravi način upotrebili, zatvorili sve rupe i mnogo lagodnije, da kažem, ne lakše, ali lagodnije išli u neku budućnost. Glasgow Rangers praktično je bio i vaša poslednja utakmica na mesto predsednika Crvene zvezde. Da je Crvena zvezda tada ušla u Ligu šampiona, da li biste dalje bili na čelu kluba? Ne bih. Verovatno ne bih, s obzirom na ponudu koju sam imao. Ne bi to promenilo sigurno moju odluku, jer ovo je bio izuzetno veliki, da kažem, izazov za mene da krenem sa trenerskim poslom i ta želja da se vratim na teren, jer smatram da imam kapacitet, što sam i pokazao i dokazao tamo, da mogu da vodim i da pripremim tim onako kako treba. Ono što ću da vas pitam još, tada ste izjavili u tom periodu kako da idemo u Ligu šampiona kada nemamo da prespavamo u Milanu. To je rečenica neka koja je ostala par meni kao light motiv, odnosno to su bili problemi kroz koje ste se susretali. Pored toga, dve duple krune za dve godine je osvojila Crvena zvezda. To je jedan samo od problema, ali tu je bilo okean problema. Bio koji ljudi to ne znaju. I ne treba da znaju, to nije njihov problem. Ali zašto ne treba da znaju? Pa ne treba da znaju, jer ako bih tada, u to vreme, kada bih krenuo da pričamo o tim problemima i da ja bih morao da isprozivam mnoge ljude, znači ja bih morao direktno da kažem ime, prezime i tako dalje. Ja to nisam želeo. Nisam želeo ljudima da pravim probleme. Što će se kasnije ispostaviti da je moja greška. Jer sve te probleme su želi da prebace na moje leđe i da mene, da kažem, onako upere prst u meni i da kažu on je taj koji je to i to uradio i tako dalje. Da, desilo se da smo u jednom, da kažem, nesrećnom žrebu u Nijonu izvukli veliki Milan. Možda i tim koji nije trebalo da učestvuje te sezone. I tim koji nije trebalo da učestvuje. I bila neka potrebna nada, da kažem, da ćemo mi možda direktno da odemo u Ligu šampiona. Tada ste doveli Brahima Gaja veče pred utakmicu. Tako je, tako je. Mi smo već ono gledali kako da taj tim napravimo da bude što kompetentniji, što više takmičarski spreman za izazove koji su pred nama. Izvukli smo Milan i otišli na prvu utakmicu i desilo se to što se desilo, da. Mi nismo imali novca, blokiran račun, da platimo hotel u kome smo bili. Pred odlazak na stadion, meni su rekli, predsjedniče, imamo problem, kakav, takav. Šta sam mogao da uradim nego da izvadim karticu. Problem reši. Da regulišem i da se problem reši. A onda kada smo krenuli na stadion, ja sam se pitao, ili sam možda u razgovoru sa mojim saradnicima rekao, ljudi, kako da idemo mi u Ligu šampiona, mi nemamo hotel da platimo. Mislim, ono, sportski nadati se, ali to je nerealno. I to nije normalno. To su stvari koje se graniče sa nemoguće. To da pričate nekom, taj vam ne bi verovao. A da imate takve ambicije. Malo je nedostajalo ta ambicija, je praktično da se ispune. Pa malo je nedostajalo i na nesrećan poraz u Glazgovu, praktično negde minut dva pre kraja utakmice i to posle jednog izbacivanja iz golmanskog prostora dolazi do gola, a onda ona šansa u 25. sekundi, recimo u Beogradu, kada s 5 metara ne dajemo gol, možda je ta šansa promenila taj neki tok i tu neku istoriju. Ali šta da se radi? Da, do Lige šampiona nije došlo, ali opet su osvojene dve duple krune za dve godine. Kažem, mi smo uspeli da napravimo, i ja sam došao zbog toga, da se titule vrate. I to je bio jedan od prioriteta, ali prioritet broj jedan za mene kao predsjednika i izazov najveći, to je da Zvezdu uvedem u Evropu. I zbog toga sam se ja prihvatio. Nisam se ja prihvatio zbog minusa u kasi ili plusa u kasi ili ne znam šta, zbog jednog nenormalnog stanja u klubu koje je tada bilo. Ja sam se prihvatio iz sportskih motiva, najviše. I ja nisam znao jedan frapantan podatak da pre mog dolaska 2005. u leto, da Crvena zvezda nekih 14 godina nije igrala Evropu. Ja nisam vodio statistiku, ali kažu da je tačno.
da je Zvezda do tada stalno gubila ili ispadala u onim predkvalifikacijama ili kvalifikacijama, da nikad nije dostigla nivo da... Dobro, bilo je dve sezone, ako se ne varam, sankcija... Ne, kažem ukupno, sad ne znam, da ne ulazim u razloge. Ali kaže neki 13-14 godina, što je za mene bilo frapantno. Sad rekao, u prvoj godini mi moramo da uđemo u Evropu. I ušli smo u Evropu. Dosta se priča i onim inostranim pojačanjima koji su došla u, kad ste vi bili predsednik na Marakanu, jedan od njih je i Japanac Suzuki. On je doveden praktično, jeste pokušali japansku televiziju da dovedete kao sponzora ili... Mi smo imali pregovore sa jednom televizijom koja je bila spremna da uloži određen novac. To jest, da budem direktni, da bi me ljudi shvatili da nam plate televizijska prava, da prenose zvezdine utakmice za Japan. To se nije dogodilo? Naravno, idealno rešenje je bilo da se jedan japanski igrač dovede, pošto je Suzuki bio reprezentativac Japana, praktično igrao svetsko prvenstvo, bio je dosta atraktivan i nije bio nešto preterano skup. Ali to sve njegovo je trebalo da se pokrije tim aranžmanom sa tom televizijom. E šta se dešava? Ljudi su došli na sastanak u Beograd. U ta neka 2-3 dana su obišli stadione po Srbiji. Jednostavno na tom nekom sljedećem sastanku koji je usledio, posle nekoliko dana, oni su sa velikim, da kažem, razočaranjem došli do saznanja da jednostavno oni ni fizički ni tehnički ne mogu da izvedu to što treba Japanu. A to je ta slika koja treba da se pošalje. I to nije samo slika sa Marakane, to je slika gde Zvezda gostuje. Znači, ne možete vi da prodajete TV prava samo sa utakmicama kada ste domaćini. Dakle, problem je bila infrastruktura na stadionu. Infrastruktura, stadioni, oni kamere nisu mogli gde da postave i ta jedna slika koja se vidi je jednostavno neprihvatljiva za japanske standarde. Tako da je to propalo, eto, mislim. Da ste sada predsednik, pričam hipotetičke Crvene zvezde, da li biste se više oslanjali na mlađe igrače ili da ste u mogućnosti... A to je sve pitanje, da vam kažemo, to... Ljudi jedno pričaju, drugo rade. Ili obrnuto. Kada je Zvezda u pitanju, Zvezda traži rezultate. Pretpostavljam da je takav slučaj sa Partizanom. E sad, uzimati takav rizik, da postavite i mlade igrače u tim i reći je, mi ćemo sada malo da ta deca malo porastu, pa da a rezultata nema, imat ćete veliki problem. Tako da je, u principu, meni najbolja neka kombinacija, neki miks. Sad, da li je moguće izvesti tako nešto i doći do toga, ja to ne znam, stvarno. Ali ako trenera pitate šta mu je primarni cilj, svaki od njih će vam reći trofej i titula, ili kup, ili pobeda. A da budem iskren, sa decom se ne osvajaju trofeje. Da vas sada pozovu iz Crvene zvezde, da li biste se vratili i da li biste razmišljali o tom pravcu? Pa posle određenih stvari koje su mi se desile, iskreno da budem nekih neprijatnosti, ja ne verujem u takvu mogućnost. Bez obzira što ste peta zvezdina zvezda? Peta zvezdina zvezda. Oni imaju i 600 zvezdina zvezda, koliko znam. Dobro, ja sam rekao da ste peta zvezdina. Pravu ste, ali mislim da je to jako, jako teško i neću reći nemoguće, naravno, ali jako teško. Bez obzira što sam peta zvezdina zvezda. Vidim da je bila neka i polemika oko te što sam ja, nije neko drugi, tako, ako sam dobro razumeo. Dobro, u svakom slučaju, trenutno ste u Parizu i pretpostavljam da negde očekujete trenerski posao, posvećeni ste trenerskom pozivu. Od kojih trenera najviše gledate? Koji vam se treneri u Evropi najviše sviđaju? Koji bi, ajde kažem, model volio da koristite? Ja ne mogu da kopiram, niti bih kopirao bilo koga. Ali da radim po nekim modernim principima u modernom fudbalu, to je tačno. Ono što, gde su moji pogledi, da kažem, bukvalno isti, ali ajde da kažem da su slični, to je Wengerov stil rada u Arsenalu i Ancelotijev stil rada u PSG-u, u Chelsea-u, a sada u Real Madridu. Znači, to, ono, milion puta sam sa njima razgovarao i pričao
o intenzitetu treninga, o vežbama koje su dobre, koje nisu dobre i tako dalje. Znači, i sve to isto. Nema razlike. Za kraj, recite mi tri kluba gdje biste voljeli da radite. Koje tri kluba nikad ne biste odbili kao trener? Pa teško je. Pazite, treba biti realan. Ja sam vrlo realan čovjek. Ja imam jednu karijeru koja je trajala 6 godina u Japanu. E sad, ljudi to gledaju ovako ili onako. Neko će reći, Japan to nema veze sa životom, mislim, koga to interesuje. Međutim, to je izuzetno ozbiljan fudbal po meni, a i ljudi koji su radili tamo ili igrali ga, to vam mogu potvrditi. Tako da, teško očekivati da dobijete šansu u nekom klubu koji je tako zvučno ime, a da sa karijerom koju imate, koju ste imali do sada. Znači, potrebno je da se vratite u Europu, potrebno je izvestan period da provedete u Europi negde, pa tek onda. A nemam neku pretranu želju, niti sam razmišljao o tome. Ono što je važno je da taj klub bude na zdravim osnovama, da ga dobri ljudi vode i da postoji to jedno poverenje uzajamno. To bih voleo. I to i čekamo na kraju krajeva. Gospodine Stojkoviću, hvala i mnogo sreće, pre svega u budućem poslu. Hvala i vama. Pozdrav vašim gledacima. Bio je to razgovor sa Draganom Stojkovićem, nekadašnjim predsjednikom Fudbalskog saveza Srbije i Crvene zvezde. Sutra, u istom terminu, naš sagovornik biće bivši jugoslovenski reprezentativac i igrač Sarajeva, koji danas živi u Francuskoj, Faruk Hadžibegić. Prijatno večer.